Saša Živić, niški endokrinolog, pedijatar, profesor medicinskog fakulteta, aktivan i u politici. Nekadašnji član i funkcioner DS-a, prema njegovim rečima formalno član LDP-a, sada je u novoj stranci Zorana Živkovića. Nekada je bio i simpatizer politike Aleksandra Vučića i SNS-a. Profesor Saša Živić sa nama u studiju, dobrodošli. Hvala. Svakom najavom mogu da razumem gledalce, samo kaže ovaj nije normalan, naravno. A koje je sve to tačno što ste... Evo da čujemo zbog čega tolika preletanja iz stranke u stranku. Je li to možda zbog toga što su vam se svidjeli programi? A mislim da je to izraz prejaki. Dobro, ja razumem to, dosta se dobro prima u jednoj sredini koja je kobejagi moralno čista, gde su svi ljudi potpuno politički, ideološki, jasni, opredeljeni, to je za uvek, naravno to ne postoji. Znači, ja sam se trudio uvijek da budem u jednoj stranci koja neguje jednu građansku provinijenciju, gde su se cenili pojedinci, ljudi, njihove ideje i tako dalje. Dakle, bio sam u demokratskoj stranci sve do onog trenutka dok aktuelni predsednik sadašnji u jednom razgovoru koji se odvija u Niškoj demokratskoj stranci nije rekao da demokratskoj stranci nisu potrebni pametni ljudi, da je dovoljan Boris Tadić, njegova lepota, da će on dobijati izbore na taj način, a da su demokratskoj stranci potrebni ljudi koji brzo trče, lepe flajere, odnosno nose flajere, lepe plakate, nose banderole itd. I onda u tom trenutku, znate, šta ću ja u jednoj stranci, prvo ne trčim brzo, nisam baš siguran da mogu da lepim dobro plakate, i onda sam ja, pošto sam uvek čovek koji je tražio, da kažem, neke simbole, 6. maja 2006. godine, inače sam jedan među prvih 8 članova Demokratske stranke u Nišu, dakle, kada je postalo jasno da ja moram u koaliciju sa SPS-om, pošto sam tada bio šef odborničke grupe DS-a i potpredsednik gradskog odbora, naravno, odustao te stranke, jer se to kosilo potpuno sa mojim principima. I, naravno, više iz revolta nego smisleno otišao u LDP. Naravno, u LDP-u se, nažalost, nisam uopšte pronašao, ali mislim da se niko nije pronašao u LDP, jer, po mom skromnom sudu, ja se izvinjam što dajem takve, neki će reći možda i prekrupne ocene, stranka je postala talac njenog lidera, brojni sjajni ljudi koji su bili u toj stranci su na kraju izašli iz nje, realno ne znam da li u Nišu postoji ili ne postoji. Što se šest godina bavljenja LDP-om je bilo samo bavljenje opozicijnim radom. I ako ste primetili, sve te tri stranke, Nova stranka, naravno sada, kao čini mi se jedina prava opoziciona stranka, to kažem delom zbog toga što je Zoran Živković moj lični prijatelj i ja obično kažem za tog čoveka da je to najbolji čovjek koji vam je potreban kada vam je teško, možda najgori kada vam je dobro, onda vam nije potreban, ali ja tu cenim njegovo srce koje ima, koje je zaista jako veliko, i u onom trenutku kada je postalo jasno da LDP možda nešto i hoće u vlast i tako da, ja sam htio da se distanciram od toga i na poziv mog prijatelja Zorana Živkovića prešao u Novu stranku. Ali hoću da vam kažem, to preletanje stranke u stranku, ne znam da ste primetili da su sve opozicione i da su sve bile potpuno van vlasti. Mislim, ja bih razumio da sam ja prešao u bilo koju stranku na vlasti. Nikad nisam bio u stranci na vlasti. I sad, to je jedno opšte mesto, ja sam već ovde jednom priznao, znači, nemam razloga da ne govorim istinu. Na kraju krajeva, moj omiljeni pisac Lev Tolstoj je rekao, ko govori istinu ne mora da pamti, tako da ja ne moram da pamtim što sam rekao. Dakle, ja i dan danas stojim na stanovištu da je vladavina Borisa Tadića bila pogubna u svakom smislu, posebno u ekonomskom smislu. Ja sam zaista žudeo za tim, nije to bio nikakav revolt, nije to bila politika nekog ostavljenog bivšeg funkcionera. Dobro, ali neko vreme ste verovali u Aleksandra Vučića i njegovu politiku. Evo, to sam hteo da vam kažem. Dakle, u jednoj situaciji gde je Srbija bila potpuno devastirana u jednom spinu Borisa Tadića i njegovih beogradskih prijatelja, Nebojše Krstića i tako dalje, gde je potpuno bilo jasno da je Srbija na stranputici. Ja sam video u novim ljudima, pre svega u energiji koju je imao Aleksandar Vučić i u činjenici da je prvi posle Zorana Đinđić imao plebiscitnu podršku narodu. To moramo da priznamo. On i dalje uživa jednu veliku podršku narodu, koja je po meni sada naravno potpuno naopaka. Ali zbog čega su ga intelektualci i opozicionari podržali? Koga? Aleksandra Vučića.
Rekli pa ja ne mogu, da pričam u njihovo ime, mogu da pričam u svoje ime. Dakle, u onom trenutku kad sam prepoznao, a ja sam misleći čovjek, bez obzira šta drugi ljudi govore, da i mnogo volim Srbiju, ja to uvek kažem, znači, ja ne pristajem da Aleksandar Vučić voli Srbiju više od mene. Naravno, ko je Aleksandar Vučić voli Srbiju? Pa ne postoji tapija na rodoljublje. Ja naravno da najviše volim Srbiju, najviše volim Niš i uvek se trudim da dam neki svoj maksimalni doprinos. I ovo što radim, to je neki pokušaj da dam javni doprinos onome što ja dugujem svom gradu. Mislim, lako je davati komentare anonimne na forumima. Dajte, prijatelji, izađite i kažete javno šta mislite. Ja sam javno rekao, znao sam da je to jeres, da podržavam svaku politiku koja ima za nameru da sruši Borisa Tadića. Jer su posljedice njegove politike pogubne. Pa vidite, evo i sada stranka Borisa Tadića se raspada. Oni u čoporima prelaze u te fantomske stranke, kakva je, ne znam, od ovo, kako se zove, Aleksandar Vulin i tako dalje. Ceo odbor u Rači, koji je bio najbolji odbor Borisa Tadića, prešao je SNS. Ceo odbor u Beloj Palanci. Može li nešto da se promeni unutar stranke, a ne da se menja stranka? Pa vidite, ja sam to pokušavao dugo u demokratskoj stranci. Dakle, ja sam u tu demokratsku stranku ušao od osnivanja do 2006. godine. Ne znam, vi ste mladi, da li se sećate. Ja sam probavao sve sa svojim prijateljima. Organizovali smo, sad neću konkretno o tome, i opozive gospodina Smiljka Kostića kao izraz jednog građanskog protesta. U to vreme mi se činilo protiv jednog autoritarnog vladara. Evo sad, došlo vreme da se i gospodinu Kostiću izvinim, pošto vidim da autoritarnost jeste imanentna ovim ljudima. I dakle, jedino što nije oprošteno, odnosno što se ne prašta ljudima u Nišu, to je da misle. Jer taj način razmišljanja, to etiketiranje, pa, znači, da li vi zaista mislite, evo, pitajte građane, da li je demokratska stranka danas ista ona demokratska stranka koja je bila 90. i 2000. Ja tvrdim da nije. Ja sam počeo da prikupljam peticiju da gospodin Šutanac i ostali vrate to ime. Svaka njima čast, nek se oni bave politikom kako god oni. Ali to da je to demokratska stranka, ja to ne pristajem. I sada mi tražimo od pojedinca da se, što bi rekao Josip Broz, kao pijani drže jedne kobajagi stranke, jer to naravno u doba Borisa Tadića nije bila stranka. Ja sad neću da vam govorim ad nominem, ali sam ja imao, ne znam da li smem da, ajde da vam kažem, ja sam imao upozorenje od Borisa Tadića, indirektno, da ja moram da prestanem da prijateljujem sa gospodinom Zoranom Živkovićem da bi nastavio da budem u toj demokratskoj stranci. Evo to, ako mi neko ne veruje, ja mogu u skafu da mu dokumentujem i da dovedem ljude. I šta ja da tražim u toj stranci? Da se odričem prijatelja s kojima sam odrastao, s kojima sam išao u gimnaziju, koji su meni mnogo učinili, a njima to nije dolazilo u obzir. Ranije ste pominjali da ste smenjeni zbog nekih upozorenja sa vrha prošle godine sa mesta zamenika direktora kliničkog centra. A to je sasvim nova priča. Vidite, ja sam smenjivan, nije to jedina smena. Znači, vidite, da se razumemo... Jeste li tad smenjeni ili ste dali ostavku? Ne, ja sam bio u zabludi, ja sam dao ostavku, ali sam pre toga bio smenjen, jer su elektronski mediji ipak bili išli ispred brzinom moje ostavke, ali ja tu ništa ne zameram aktualnom direktoru i stvarno, mislim, on je probao nešto nemoguće od jednog čoveka koji je potpuno jurodiv i koji ne da svoje mišljenje ni po koju cenu da upregne u nešto što se zove, ne znam, razmišljenje aktuelne politike, ako to uopšte postoji. Ja i dalje smatram da ovo nije politika. Zaista, i to je moja velika zamka. Znači, u onom trenutku, kada je postalo jasno da ti novi ljudi, mislim, to je apsolutno bilo no-name politika. Ja nisam podržavao ni Vučića, niti sam ikada glasao za njega. Priznam, ja sam glasao za Tomislava Nikolića. Ja sam to javno rekao, jer sam mislio dva zla, to je manje zlo. I da će da provetri tu stvar i da će da dođu neki novi pametni ljudi. I u tom smislu moj glas bio više glas protiv nego glas za. Ali naravno, bilo je potrebno, ja se izvinjam, ja nisam pametan kao većina Nišlija koji su sve to iz svojih mekih čarčeva videli, prognozirali i znali. Ja se uvek borio. Ja sam to svoje javno mišljenje rekao. Ja se toga ne stidim. Vi ste u vašoj poslednjoj kolumni rekli da su ministri u sadašnjoj vladi nevidljivi pored premijera. Pa mislim, to je potpuno jasno, već drugi čovek u vlasti ne znači ništa. Pa ja sam juče gledao kako se naš premijer sprda sa Ivicom Dačićem, zamenikom premijera.
pa mu govori Kobajagi kao neki šmeker da on ne želi da potpisuje nikakve papire jer se boji da mu ne postavi ostavku. Mislim, taj način komunikacije između najbližih saradnika, način komunikacije gde se gradonačelniku jednog značajnog grada obraćate više puta sa bre, gde javno vičete na njega. To obraćanje celog tog establishmenta. Ja sam napisao komunikao da svima raste neki kvaran zub. Stalno su ljuti, ja ne razumijem u čemu je, zbog čega zaslužuje ovaj narod da ima jednog ljutitog vođa. Koji je potpuno, vidite, znači naravno da ne postoji politika, postoji jedan čovek koji je sebi prigrabio zaista puno vlasti. Ja to lično doživljavam da mora da se završi kao Boris Tadić i kao Slobodan Milošević. Jer, vidite, vlast može da traje, po meni, isključivo ukoliko gradi institucije sistema. U onom trenutku kada vi preuzimate ingerenciju i policije, i sudstva, i univerziteta, onda ste vi na vrlo klimavim nogama. I sad je pitanje dokle će sve ovo da traje. Ja dajem neki najbolji deo sebe, bez ikakvih razloga. Ja sam prvo potpuno situiran čovek. Mislim, evo da me pita neko što sam došao ovde kod vas da ja pričam ove stvari, to ovako deluje potpuno šašavo. Ali opet vam govorim, ja imam neke svoje principe koji možda nisu najpametniji, koji možda nisu najbolji, ali su moji. I ja branim nešto na šta imam pravo kao egzistencijalista, to je da svaki čovek mora da ima subjektivno mišljenje. I da vam ja kažem, život se sastoji u svakodnevnom donošenju subjektivnih odluka. Ko to ne može, on nije učesnik u politici, to je rekao još Platon. Dobro, dotakli smo temu smena malo pre. Da li možete da komentarišete smenu direktorke očne klinike? Pa ja to zaista niti imam znači ja sam se sada povukao, mislim ja sam Kobajagi javna ličnost zbog toga što dosta piše. Inače ja nisam čak ni u Novoj stranci ništa aktivan. Nisam ni u kakvim odborima, nemam nikakvu plaćenu funkciju, dakle, moje informacije su trenutno vrlo periferne. I ja mislim da je profesorka Zlatanović, koja je zaista veoma ugledna profesorka, nešto stala na žulj ministru Lončaru. Ja nemam neko drugo objašnjenje. Prvo, ona nije tu od juče. Naravno, tu se nalaze svakojako objašnjenje. Da ministar zdravlja kaže direktoru kliničkog centra, ljutito naravno, kako svi oni i govore, da će da ga smeni za 3 dana zbog toga što postoje lista čekanja duže od mesec dana u kliničkom centru. Da vam kažem, to je moj hleb, to je moj život, ja to svaki dan radim. U 90% bolnica u Srbiji se čeka više od mesec dana. I sada umesto ministar da se zapita i da kaže, čekaj, zbog čega u resoru o kom ja brinem, u zdravstvu, u najvećem broju bolnica ne može pacijent da dođe mesec dana na red. A odmah da vam kažem, pa zato što nema dovoljno stručnjaka. Pa to čovjek ne mora bude Einstein da shvati. Pa naravno se ne primaju mladi ljudi. Mislim, to je sve fantom, kakvo crno zapošljavanje. On kaže da je u kliničkom centru nešto 200 medicinskih radnika. Evo, možda sam ja stvarno nepovratno obolao. Ako ja znam jednog doktora koji je zaposlen, Bog me ubio. Znači, gde su tih 200, ja stvarno ne znam. I naravno da nema lekara, i naravno da se lekari bave i drugim stvarima, da vam kažem. Ne može, na primjer, direktor kardiologije koji se svaki dan zrači i spašava živote građanima Niša time što stavlja pacemakere, da bude na izvolte svakom čoveku kojem je skočio pritisak. Pa to nije zdravstvena zaštita. To je jedan komunizam u zdravstvenoj zaštiti. Svima nam je dostupno, molim vas dođite za jedan dan. On čovek i sam ozbiljno bolestan i dan danas oblači one kecelje olovne da stavlja, da spašava ljudima glavu, oni ga teraju da rade u specijalističkoj ambulanti svaki dan da ne bi bilo lista čekanja. To je stvarno neoprostivo. Niš dobija novi klinički centar, makar prema najavama ministra Lončara do kraja ove godine. Odlično, to je, vidite, to je fenomenalna stvar. To je fenomenalna stvar. Mislim, mogu da budem malo neskroman. Ugovor sa Evropskom bankom za rekonstrukciju i razvoj izgradnje novog kliničkog centra sam potpisao ja, pošto sam u svom životu bio svašta, između ostalog i direktor kliničkog centra. Tadašnji ministar zdravlja, Tomica Milosavić, me smenio 2 dana posle mog potpisivanja, jer me prvo molio da budem sa tim ljudima i da tu malo napravim jednu dobru i konstruktivnu priču. Naravno, to se uradilo. Mislim, nije ni bitno, to prošle su godine. Ali ću da kažem, to je sjajna stvar. Ima li niš kadrove za koji će raditi? E sad, pogledajte, evo ja vas da pitam, pošto ste, hoću da u vama probudim novinarski nerv. Pogledajte, ta će zgrada sigurno biti do kraja godine naredna gotova.
I uopšte ne sumnjam u obećanje premijera Vučića da će vlada, jer je to u ugovoru, da vlada participira u opremanju novog kliničkog centra i daće silne te pare i bit će nove opreme. I na kraju krajeva preći će 90% starog kliničkog centra u novi. Evo ja ovaj javno dajem, evo ako me pitate što sam došao da vam kažem ovo. Dakle, zamislite sada, cela hirurgija, ona ogromna zgrada u Zetskoj ulici, će preći u novi klinički centar. I sad je pitanje, a šta sa zgradom hirurgije sada? Da li se to neko pita? Ja sam podneo inicijativu, pošto imam jednu stručnu funkciju, ja sam predsednik stručnog saveta kliničkog centra, da se od zgrade hirurgije napravi sekundarna bolnica. Vama koji niste u zdravstvu, to možda nije jasno, ali mi imamo jednu potpuno šizofrenu situaciju. Imamo primarno zdravstvo, koje je po meni odlično, i imamo tercijarno zdravstvo, koje bi trebalo bude ekspertsko. A ono što je u sredini, dakle, nivo gradske bolnice, to nikad u Nišu nije postojalo. I dakle, moj je predlog bio, koji sam ja obrazložio i dao napismeno i direktoru kliničkog centra i zamolio da se ta inicijativa uputi i aktuelnom gradonačelniku i ministru zdravlja, pošto je sekundarni nivo zdravstvene zaštite na nivou grada. Dakle, tu već postoji sve. Postojeće, dakle, i kreveti, i većina aparata, i hiruških sala, i tako dalje. Neće biti ljudi. Dakle, moj predlog bio da se podhitno napravi plan, koji će naravno nešto koštati, da se zaposli najbolji stotinak, dvestotinak mladih lekara, mislim da ih na Niškom nacionalnom biru zapošljavanja ima oko 400 i nešto ili 500. Dakle, da se uloži nešto novaca, da se napravi sekundarni nivo, odnosno da se napravi gradska bolnica Niš. Pa samo to da se desi za vakta aktualnog gradonačelnika, ja mislim da će njegovo ime biti zapisano tamo gde pišu imena, ne znam, Todora Milovanovića, ako znate ko je bio jedan. Todora Milovanović i Pavle Jeftić, dakle, bivši gradonačelnici Niša, koji su davali svoju imovinu da se napravi novi klinički centar. Dobro, znači ima dovoljno kadrova na birovu rada, kažete, jesu oni dovoljno obučeni za taj posao. Teško se pravi, ne možete vi napraviti hirurga za godinu dana, ne možete pedijatra, ne možete, znači, to je sad minut do 12, možda i sada prekasno. Dakle, otići će tamo ljudi, ko će da ostane u starom kliničkom centru. Pa to je, mislim, ja ne verujem da sam rekao nešto što je nelogično. Za koje vreme bi mogli da imamo jedan uređeni sistem u Nišu zdravstva? Pa bojim se da ga nećemo imati sigurno dugo, jer ne postoji želja da se uredi sistem. Dakle, sistem koji se bavi toaletima u domu zdravlja, kao principalnim problemom niškog zdravstva, gde čak ministar kaže direktoru doma zdravlja da maltene od svojih para, ja ne znam, onaj jadni direktor, da li stvarno vadio svoje pare, nalazio donatore, vidim da se grade toaleti po domu zdravlja. Pa čekajte, to nije dom zdravlja direktora Jerkana, to je državni dom zdravlja. Znači, ako država hoće bolje toalete, onda neko uloži pare u to. To se, da vam kažem, zove investiciono održavanje. I kada su me smenjivali, ja sam tada govorio, država u investiciono održavanje nije uložila ni dinar. Pa naravno se raspadaju zgrade i toaleti. Pa nije to valjda kriv direktor. Pa mislim, dajte, pa neće valjda moja direktorka klinike ili direktor Radovanić da menja cevi po kliničkom centru. Tako to delo je potpuno neprimereno. E, dok se mi bavimo perifernim problemima, listama čekanja, to je jedna demagogija, da se razumemo. Mislim, dok se mi bavimo toaletima, osnovni zakoni, zakon o zdravstvenoj zaštiti, zakon o zdravstvenom osiguranju, to je nepromenjeno, to je iz dobe Slobodana Miloševića, maltene. Ta sva priča, i ja sam lagao narod dok sam ja bio ono, 5. oktober, pa sad ćemo mi nivoe zdravstvene zaštite, pa konkurencka osiguravajuća društva. Ovo je potpuno sve naopako. I sad mi pitaju kad će biti bolje. Ja se nadam, i samo još ovo da vam kažem, pošto ja stvarno lekar koji puno radi. Ovaj zdravstveni sistem opstaje isključivo na planu entuzijazma pojedinca. Nema drugog razloga zašto nam je zdravstvo realno dobro. Gospodine Živiću, hvala vam puno na gostovanju u 15 minuta. Gledali ste emisiju 15 minuta, ja sam Vesna Milić.